Radijatori u domaćinstvima Obrenovčana od noća su hladni. Zbog havarije na magistrali u naselju Rojkovac došlo je do prekida u snabdevanju toplotnom energijom na kompletnom konzumnom području. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Toplovod su i dalje na terenu, a oko 17 časova saznali smo i kakva je trenutna situacija, odnosno da li je locirano mesto na kojem je došlo do havarije. Zapravo ono na što smo izgubili i veliki dio prepodneva jeste ono što je našem poslu najteže, pronaći mesto havarije. Obzirom da ne postoje zaista nikakve tehnička pomagala koje mogu pomoći, termovizijska kamera ne može u ovim uslovima da funkcioniše, pre svega što je napolju toplo, a potom i što je ceo taj cevovod u betonskom kanalu, tako kako mi kažemo u žargonu, on ceo sija, tako da čak termovizija nije mogla pomoći. Praktično smo prišli cevovodu, odnosno mestu havarije i cevovodu gde očekujemo da bude najveći deo ove havarije pre dva sata. U ovom momentu dok mi razgovaramo je iskop da se oslobodi mesto varenja. Tek kada oslobodimo mesto varenja moći ćemo preciznije da kažemo kada će biti otklonjena ova havarija. Ono što moram reći da pokušavamo da bar jedan deo grada, takozvane magistrale 1, dakle sve ono od parka levo, dakle gotovo polovinu našeg konzuma da osposobimo u narednih nekoliko sati, da bar deo naših sugrađana može da se vrati normalno na isporuku toplotne energije. Očekujemo da ostatak bude grada pušten do ponoći ili čak u toku noći, zaista to još uvijek ne mogu da kažem, obzirom da nismo još uvijek prišli mestu, konkretno mestu gde očekujemo da je cevo otpukao. Pre svega moram da se izvinim našim korisnicima. Dakle, apsolutno veliko izvinjenje za ovo što su danas u svojim hladnim domovima. Ukoliko kažemo da svaka njihova i srdžba i bes je potpuno na mjestu, oni su potpuno u pravu. Da smo mogli da predvidimo ovo mjesto havarije, apsolutno nismo mogli i to nije nikako pravdanje, nikakav izgovor, već samo želja da našim sugrađanima kažem koliko je delikatno naći havariju. Havarije su deo posla, deo svih sistema na svetu koji se posebno bave podzemnom infrastrukturom i nešto s čim smo zaista suočeni. Mi se zaista trudimo i naša je obaveza da odmah prionemo na otklanjanje havarije, što smo zaista i uradili još noćas i očekujemo da u toku večeri do ujutru ceo grad bude na konzumu. Inače, radi se o cevovodu čije postavljanje počelo 79. završeno 81. Znači, zaista je u izuzetno lošem stanju. Naravno, ako građani pitaju što nismo menjali, mi znamo da je trebalo i to da se menja, ali je bilo, verovali ili ne, i prečih poslova. Radili smo i nultu magistralu, radili smo i one ogranke kroz centar, radili smo mnogo toga i zaista kad bi imali sve pare ovoga sveta, mi ne bi uspjeli da saniramo sve ono što je potrebno, obzirom da moram podsjetiti da imamo jako dugu grejnu sezonu, čime se svi hvalimo, što svima godi, a s druge strane jako kratko remontnu sezonu i naravno uvek svuda i u svim zemljama ograničena finansijska sredstva.